Pa dobro, nek su živi i zdravi pa neka dojdu kad može. Da te posete, Da mi posjeti. da te obiđuju. Ti da budeš živa i zdrava. Da te ne gledaju na ekran. Može. Kad ostare, Ide si igra iz bakicu. kad ostare čovjek boso aga bilo, aga ne bilo. Dosta više. Znaš šta će ti kaže ćerka na to? Kad te čuje. Ću da je snimim. Biće oduševljen. Pa će da gleda. Biće oduševljen. Nikolice? Dobro, daj Bože vi da ostarete pa će da vidite. Dobro, dobro. Daj Bože, mi smo već ostareli. A, čekaj, još ima rabota. Ova je mlada ovdje što sedi pored tebe. Ajde baba Bosa da sedne malo da se Ajde. poigramo s Nikolu. Ajde. Ja si tako sedim dečicu pa si igram. Ajde, pravite kućicu. Ja ne kažem kako baba Lina, kad ostarem Lele, pa što Ne. ostarem? Dođi da pravimo kućicu. Ajde, živa i zdrava. Aj, sine, a ovoj? Šta je ovo? Šta je to, sine? Šta je Ovo? moguće? Pa neće ništa čeka da ti radi. To je gibulja. Da si popnuš. Ajde, tamo sedi pa tu. Ajde, od kreveta. Dođi Pile, dođi vamo. Bole, Ajde, samo dođi. od kreveta do udara. Oko. Dobro. Dobro, drugo Bakalino, šta će kažeš Ljiljani? Kako se osjećaš sa zdravlje, kako te služi? Pa dobro, sine. Kako? Svaki star čovjek. Živci, noga. Kad ne rabotim, ono ponema noga. Kad rabotim, ono se ne valja. Čuo sam se jučer s njom, ona ti je poručila kako ti treba neki lek, šta ti Pa treba. ono je da vidim kako mi je nestalo. Ne se da mane ni od njega, sprečava ga. Ko je? Pa što nam i Zoran donelo tu za nogu, onoj. A ne gaze? Aha. To lepiš ono? Aha. Pospriječi ga malko, kao upalu da mu vadi ga. Voli Pa nešto. sigurno nešto bolje. Da bolje, ali neće da mara. Ono Živka radosno ga previjale, pa ga otkačile. Ono veli na obe nođe. A oni lekovi za živci? Pa dobro. Jel imaš? Ja ih pijem ovog A ono. Nikola ti tu. Ne stali ni oni već. Imam ono i ono za smirenja, ono sitno. To nisu bombone bako, da znaš samo. A? To nisu bombone. Baš samo kad treba. E pa ja znam, ja njih ne pijem, samo ponekad. Nikolice, A on nije što ono... šta drži baba? Šta drži baka? Lučko, moja Lučice. A kako smo se mi sini igrali? Ajde, igraj ti si babu, ajde. Evo. Ajde. Tako je. Pa uvatiš me za ruku, Mino. Zovi si ne baba Lina. Ko te drži, sine? A? Ko te drži mače? Čokoladu. Nije raspoložen za ničim. Neraspoložna saradnja. Inače, da im kažemo, baterija mi ne radi pa nemam sat i datum sad trenutno, ali da im kažemo da je koliko sad, negdje oko pola 9 i da, 15 za 9. da, 15 do 9, ali mi smo došli oko pola 9 da iskritikujemo Mometa koji je već u krevetu. Moment i Bonta. I Bonku. Što su zaspali, Što su a zaspali. gosti su došli, A oni gosti su spavaju. došli, oni spavaju Da. i ne mogu da ih ponesem u Pariz. Oni se dignu. Nema da se dizaju. Neka ne. Mi će si idemo još malo. Pa debe. Pa da bome sad da se dignu iz kreveti si malo. Ne, potrebe. Još, potrebe. ako ustaju pola 4, te manje mi je... Da. Sine moje, bakino luče. A jel će da traži on Sašu kad si Saša ti? To ćemo da vidimo. Oni kad ode na posao... A ti Saša na kako ideš? S avion? S avionom. A koliko imaš? U sredu oko 11 sati. Znači, Pa kada treba da ideš? Rano ujutru ili uveče dođeš? putujem noću, u utorak. Sutra noću putujem. Do Beograda. Pa s kako? Autobus. Ima autobus? Ima, to je problem. Koje sine? Ljuto? Nije auto. Auto? A, A koji ne vozi sinu auto? Koji vozi? Tata, koga vozi tata sine? Nikolu i još koga? I baba Bosu? A kaži im kako tata vozi kola. Kako tata vozi kola sine? A? Ne insistirajte, igraj se sad neću. Da. Idi dole si igraj s Nikolom. Uto, a gde je Uto sine? Ajde Boki, dođi. Gde? Odi sine, odi kod Nikolu, gde da mi se poigrate, odi. A što sine? Spavao si. Da ti se spavka? Ajde, sad čas pa će mi da idemo Pa tu dole. Nikola nema, ona će tamo Nina u sobu. Ne, nema problema, će da pređemo dole. Ovaj, Mi će
седимо доле да Ама, туримо не нешто. спава рано. Кој ќе ни тураш? Neko ne u krevetu svojim. Kako hoćemo? Ono, No i ovako nas ispitamo, ne. Nikolice, Povečerate. Ima li smisla da dojdete da neste večera? poslala te, odnosno poslala me ćerka da te pitam jel imaš projeno brašno malo da nam daš da ponesemo. Ima, Sašo, ja se za to ne susjetim. Pa treba da go cijim. Pa dobro, malo, Idem da go cijim. može. Neka posljedna, to ne mora odmah. Dobro, čaj. Jel neće da viknete da si... Neće. Do koliko spavao? Do 4:30. Nema problema. Do 4. Ne, hvala 5. Ajde smo išli dole, ono, da djetetom pospiti. Neće, pa evo stavila sam za kafu. Drugo bako, šta će da im kažeš? Pa ništa, sine, kako hoću im kažem. Pa da s kom kafu? Zamisli da pričaš na telefonu. Pa kako da pričam na telefon, kako da upitam se. Ja kad ko me pita, ja odgovaram, a sve Da te niko ne pita ništa. Ti nju pitaj, neće ti odgovorit to. Da. kako da upitam. Da upitam kako hekla, kako pleteš, jeli. Jel se jala na sadnicu? Da, jel se jala, da. Jel bacila đubre prolećno? Po žito. Naša piše da ja ti to smo stali. I reći da me pita. Pleteš nešto. Ne potiš, hektor, sve ako ne hektor. To i ja. A daš selo na Da upitam, pleteš li? jel mu uzela Zoran krave da ih pitam, ne smo brali jajca. Kanarinci. Kako su jaja? Jel dobro sam? Si izveli, mladi. Molim. Je ribne, ajde ja ću da im da pomuzem krave. Ajde ti pomozi za čas i dojde. Nikolica je skroz nezainteresovan, on si uhvatio kocki, kamioni. Nikolica ne zainteresovan, baba ne zna ko će biti. Pa ti, babo, pa ti misliš da si Dobro, neku da ramenu stavim jaje, Bojana. Odlično. Pa evo Baba ko ne zna jaja. ko će priča. Mora znaje, baba. Takve osobe ja volim da snimam. Liko da stavim vajac njega. Neće, ne jedan ja, trenutno. Pozdravim mnogo Pa svi. dobro, kako da neću, pozdravim i nju i Zorana, Svi Koji? pozdravim, sestra, sestri. koji dojdu kod nju. Jelena i Maja i Je li svi. Boki tam? Pa svi su tamo. I Boki li je tamo? Boki, Ljiljo, Žura, da Pozdraviš i ljubu. Boki, ljubiš da pozdraviš isto. Pa noćemo na njihov video da gledamo. Zato ih bolje pozdravite. Dobro. Pošto će da im dosađujemo tamo. To da ja neću, ali tata i mama. Dobro, neka Da gleda se ovog. živi zdravi svi da pozdravite tamo. Čudan čovjek. A Bojanu možda snimiš samo ispod krevet. Ajde da probamo da nađemo Bojanu. Gdje je Bojana? Nema se htjela se. Da vidiš Nikolu zeo loptu igra. A bre, zašto to se Evo, bili sa gore. svima? Aha. I zašto tako teče od Od panela? kam? Nikolu zeo loptu. Bojana ne voli da se slika. Ma voli bre, koliko slike imamo, ne znam sve šta je. Ko da ti uzme? Od rođendan. Šta mamo? Neće. Od kad ste prisiljavali da se slika. Niklo? O ne. Nikolo? Grlička moja, Niklo? grlička. A poslije onaj manju putovanje, jasno. Šta ti je to? I šta će da mu radiš na go? Ona mi ono, Će da je baciš? svirke ne svira, ona mi neko priča, samo čuje. Gdje ti je go? Evo ti ga.